jedan. I sveta godina je za nama, obeležene su je pre svega ovim vanjeri, futbaleri koji su tokom godine se trudili zaista da postižu sjajne rezultate, da donose pekare i medalje, zajedno sa njihovim trenerima, ali pre svega da se dobro druže i da nauče osnovne futbalske veštine.
sam nadao da gospodin Zdenko Mufi i Darko Tešović i moja malenkost smo nekada, kad smo bili mladi igrali u istom klubu, kasnije smo Zdenko i ja igrali u inostranstvu Grškoj. Drago mi je iz razloga što uvek volim da se nađem među mladim momcima i uvek obraćam negde na moje detinjstvo. Ja sam isto ponikao u mom gradu, u Aranđelovcu, isto sam bio ovako klinac. Isto su moji roditelji bili ovde gde ste vi da gledate vašu decu. Moram da pohvalim ovaj jedan divni kompleks koji stvarno sam iznenađen da ova deca imaju apsolutno prave uslove za njihov pravi razvoj. Za vas, mladi futboleri koji ćete sigurno, u to sam uveren, postati pre svega dobri ljudi, posle toga dobri futboleri, da slušate vaše roditelje, a vama kao roditeljima, pošto sam i ja roditelj, želim da budete i uvek da podržavate vašu decu na onaj pravi način koji mnogo puta i subjektivan kad su vaše dece u pitanju. Slušajte trenere koji danas nemam sumnje da i ovo što sam čuo da su izuzetni pedagozi. Još jednom želim vam srećnu novu godinu, božićne praznike, pre svega puno zdravlja. Vama decu da slušate roditelje, da budete dobri đaci, to su prvi preduslovi da uopšte postanete dobri ljudi. Ako ste dobri ljudi, bit ćete dobri sportisti, dobri fudbaleri. A i vama roditelji morate slušati vašu decu, to je nešto najlepše što uopšte svi mi imamo. Hvala još jednom za video. Darko Tešović.